Meni se još živi. Ja ne mogu, brate, više ovako. Ću više da se s tobom družim. Prija danas ne može da dođe. Šta? Ne osjeća se dobro. Ja ću se iskuvati. Sudbino prokleta. Neću više da se zauzimam za tebe. Zašto? Zato što si mator, neozbiljan i što, brate, samo misliš na one stvari. Nije to jednostavno tako po drugi put stati na ludi kamen. Možda bude neko pajdara pa da pokupile Deutsche Marke od u atitute. Kako da je jurimo ako bangja? Ćeš onda da biraš, da bereš onu pravu. Oglasit ću ja da sročim. Žika se ženi. Pa to je nemoguće. I poslaću i domaćim i stranim novinama. Ja ću da isprobavam dok se ne onesvestim. To je mene sramota. Samo to mora da bude što ekstra. Žika Pavlović? Da, ja sam. Ne razumem. Ja sam u najljepšim godinama ostao udovan i trpeo do današnjeg dana, što je mnogo. Imam sve. Ja odustajem. Samo mi ne funkcionišu sve ti noge. Nije tačno, možda. Nije tačno.